Danas smo odlučili kidare iznenaditi i kupiti im poklon, koji sigurno nisu očekivali. Otišli smo na pijacu i kupili ga. Kada smo došli kući, oni su još spavali, a kada su vidjeli poklon, nisu mogli vjerovati što su dobili. Obavezno ostanite u kraju videa da otkrijete šta je to bilo. I pozdrav gang, dobro došli u novi YouTube video. Evo nas, nalazimo se na pijacu, tako da ne znam li možete pogoditi ali o čemu se radi. Došli smo da kupimo poklon za Liama i Tina. Jer svi znate, gledali ste ovih dana vide da nam nisu bili doma. Tin je pobjegao na ovu stranu, Liam na ovu stranu, bio totalni darmar, nisu bili u videima. I nekako da im se Ines i ja iskupimo, smo došli na pijac da im kupimo novog kućnog ljubimca. A nikad, znači sada pogađate, probajte ovako, životinja je, probajte napisati u komentare prije nego što odemo kupiti, šta je to? Šta misliš, hoće iko pogoditi? Mislim da neće. Ali nemoj da je neko slučajno varo sada, je napisao poslije druge minute videa. Znači prije nego što dođemo, vi napišite. Ali prije nego što krenemo, ljudi, ajmo svi lajkajte video, neko je video dođe do 45.000 lajkova, zato sam Liam i Tin vratili i radit ćemo najluđe stvari. Tako da, svi se subscribeajte, još malo vam fali do 600, možda ćemo već napuniti kad budete gledali ovaj video. Tako da ne duljim dalje, idemo ljudi na pijac. Znači, dečki još spavaju, oni su doma, nemaju pojma da ćemo im išta kupiti, a pogotovo šta ćemo im kupiti. Ja mislim da će biti oduševljeni, da će nam cijeli dan kod kuće kaos biti. A nama treba, ovdje prodaju te stvari, ovo, kod ovog stvari. Auta. Tako da, vidit ćete. Ajmo. Bok. Jel imate patke možda? Je, gle ih. Gle patke. Jo, kakve su slatke. Hoćemo jednu s točkicom, jednu običnu. Malo se je zamazale, nismo bili doma. Jesu to muške ili ženske? Pa jedna i druga. Jedna i druga. Šta je bolje uzeti kao djeci da se igraju na dvorištu? U, nemojte da nam imaju male. Muške ili ženske, šta je bolje? Patke. Patkice. Šta je to znači, muške? Ženske. Ženske, može dvije ženke onda. On muški, zato što je već. Ovaj šta mislite jedno? A to je, šta je to? Ženska. Ženska, a? Ja, Filipe, dođi ih vidi! Pogledaj ove! Ljudi, šta mislite koja je bolja? A će ona biti bijela ili šta? Koja? One budu bijele ova kad ne raz... Ova će biti bijela, da. A ova bude siva. Siva? Da. Ali, Filipe, da ih znaju razlikovat. Da. A ta sa crnim bude siva? Ne, to bude šarena. Ova ti bude siva. Aha. Ova bude bela. Aha. Bježi ova van, ovo je preparica neka. Šta, ćemo uzeti šarenu ili bijelu? Jednu šarenu, jednu bijelu. Jednu šarenu, jednu bijelu. Da. Ne, može crnu jednu. Tu mi stavite. I crnu. Dobro. E, to. I ovu nećemo, drugu ovu. Koliko je? 8 euro. E, znaš kak će, nisam bi sretni. Evo ga, u redu je. Hvala vam. Hvala puno. Hvala gospođo, hvala, vidimo gospođo, se bok. Hvala gospođo, ugodan dan. Da vidim ih. Evo ga ljudi, kupili smo dvije patke lado. Ide pitat šta jedu da im idemo. E, da, čekaj. A šta jedu one da? Šrot, to se u Agro kupi. Hvala. Hvala. Bok, bok. Skupila šrota. Znaš koliko? Koliko? 25 kila. Uti, pa ne, to... Ona će jest... Bude će bit po 50 kila te znači. Moramo ih da budu fit, ono da... Nabilda, da. Al šrot, to je čisto za mišiće. Meso, ona čisto. Pa da, to je najkvalitetnija hrana za životinje. Mislim da se patkicama sviđa autom, jer se vozili. Usrala se jedna, Filipe. Ne seri. Sporije vozi. Baci onda van, šta će nam ta sera. Sram te bilo. Pa one se grle jadne, grle se, uplašile se. Sad će vam biti lijepo, sad vidite plivat. E, a sad idemo po Boltu. Svi znate Boltu. Idemo sad po njega da vidimo njegovu reakciju na patke. U biti on nam je dao tu ideju da kupimo patke, tako da. Ali ne zna da smo ih sad baš kupili. Evo ga, ide Bolta, ljudi. Bolta, čao. Upoznaj Peru i Đurđu. Pera i Đurđa. Da. To su moje imena. Bolta, dobro ovo je. E, to je. A, što te? Ova šarena i ova normalna. To je muško, taj šareni. Gdje je muški? Da. To je, ovo je Đurđa, ovo je... Pero. Ne, to će dečki dati imena. Nemoj ti bubaj gluposti. Dobro se, dobro. A koja su imena inače za patke? Pa to... Pero i Đurđa. Pero i Đurđa. Ekipa, moj tata radi za postavlja kocke. Saka dvije patke bit će da nismo normalni kak budaleštine.
izvodimo, idemo iza sačinjega Filipa, tajno snima, sad ćete čut komentare. Ajde, idi gore. Pogledaj. Đurđa i Pero, patke djeci kupili. Đurđa i Pero, koji to? Pa ja, pa Pero je ovaj muški, Đurđa je ženska. Ljudi, dečki su se probudili, sad ćemo ih iznenaditi s patkama, ide, suđi. Ajde, prvi. Idi, pitajte se na spavanje. Dečki, jeste li spremni za iznenađenje? No, nema struje. Ajde, dođite vamo. Gledajte. Vi šta smo vam kupili? Ha? Pogledajte, dečki, patkice dvije. A, dečki. Jedna, to je tvoja, ovo je bracina. Kako vam se sviđa? Jel dobar poklon? Da. Matine, jel ti se sviđa? Da. Patkica. On nju u krevet odvezo. Kako će se zvat, da čujem kako će ime biti? Ne znam. Žensko je. Jel ti se sviđa? Da. On se boji. E, kako ćeš ju nazvat ime? Blaka plase. Ja, evo, krstim se. Krstim se, Čali bi mi se odreko, bi me se odreko. Ne, dobro. Znači, baka prase. Da. Dobro, a kak će se tvoja zvati? Ne znam. A daj neko smisli. Naprimjer, Brankica. Đurđa. Đurđa. Znači, Đurđa i baka prase. Novi par. A da su prljave tu? To je malo, vidiš nosi curi. To tak mora, opraće se to. Ona je mala, tek se rodila. I one ti vole plivat u bazenu i to. Hoćemo ih baciti u bazen. Može, može. Kupat će se. Aj tu ostavi da se ne ose... Da se ne ose rugače. Hoćete ići van sa patkama? Da. Hoćete do ručkova to obucajete van s patkama? Ja ću prvo ići ih staviti u bazen. U bazen? Moraš tatu pitati. Hoćeš ti svoju patku u bazen? Pitao sam tatu, vidim ju sad. Gdje će oni spavat? Vani? Ne. Nego di? Sa mnom. Lik bi da spava patka s njim u krevetu, pa ne može u krevetu. Samo moja će patka sa mnom gore spavati u kuti. U kuti? Da. Dobro, tako može. Da ti se ne ukenja. A meni? Ti bi da tvoja patka, oni bi da patke spavaju s njima u krevetu. A, pa mogu da spavaju. Ne, mi se a ček, šta kad ti se ukenja? Ne, meni se neće ići sa njom. To vam je poklon mame i tate da vam se iskupimo za ono što ste pobjegli od kuće, okej? Okay? Ajmo tu, idete do ručka, pa idemo van sa patkama, može? Ajde, idemo papati. E, a šta patke jedu, Lijame? Ne znaš? Ja znam, šta? Mrkve. Mrkve. Koliko ti od 1 do 10 patka? 6. Tebi od 1 do 10? 10. Šta je fuj? Fuj, govno smrde. Govno smrde, ha? E, a... Jel volite životinje? Da. Ništa ljudi, idemo sad, idu do ručku. A treba paziti na gricka zato. Misliš da će gricko dirat? Okej, okay, vidit ćemo, sad ćemo ih odnes van da imamo šta će im gricko napraviti. I vozit ćemo ih u bazen da se kupaju i bit će cijeli dan s patkama. Ima sedno jedno, idit će, kad patka hoće u bazen, onda će ih gricku. Moguće, nikad ne znaš. Da. Ljudi, sad idemo Pipi upoznat sa grickom. Da. Ajmo Pipa. On će volit ove Pipe. Gricko! Dođi vidi što imam. Dođi ovamo. Ovdje ćemo staviti patke da ih ne peče. Da. Da se izvodi čuju tine. A ja ću svoju. Pičke, daj da Pip uzmem. Pipa. Ti nemoj moju, ja ću svoju. Opa. Bojim se malo Pipe. Gricko! Gricko, tu su ti Pipe! Gricko! Dođi vidi, Pipe. On će boji patkice mali. Ljudi su se glisko od patkice. Vajda, vajda se ljevi bok sad. Pogledaj kak je moja dobra i milna. A mi je sad tu kamion. Ne, moja Pipa. Dođi Pipa. Evo ga nema. Ja meni bježat. Moje je sad dobra. Hvana je u autu sigurno ne, ja idem po Hvanu. Nemoj, teška je sigurno. Uj, tu koliko hlane. Dokoliko kupi u hlane. Doće jest jednu godinu dana.
Ljudi, kupili smo im hrane za godinu dana, ima da budu lepe, debele. Hoćemo ih poslije zaklat pa pojesti. Ne! Šalim se, nećemo mi klati. Zašto za godinu dana? Pa da imaju šta je za godinu dana. Daj ti na tu zdjelu. Ne, ja vidim. Znate šta je to? Ne. E? Kukuruz. Bravo, šrot. Ajde, nasipaj. On je mali. One male su, onak zagrinjeće i one male od kukuruza mrvice. Bravo. Tu mojemo na pipu. Golub nam je pobjegao. What the fuck su majstori napravili? To su ovi gladne, valjda su žedne. Evo. A, mogli smo u ovu posudu zagrit kaj će dobro. Vrju, nemoj vadite pipu. Ne, to da ću vadit. Nemoj tako dobro. Čekaj, čekaj, polako ti, ne polako. Papa, ljubavi. Oni neće papat. Moja ima taksi. I moja ima ljepa. Zagajte kako ću biti ljepan. Evo ga moj taksi. Tina, polako, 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 polako. Plivaju! Tipa! Jej! A moja malo dva. Vidite ljudi kako plivaju, odlične su. Ja moram paziti tamo da mi ju ne povuče skimer. Pogledaj kako su slatke, ovo mi je najbolji poklonik. Pogledaj ljudi, čak su im vozi kljunovi sad. Možda im je trebalo sunce, vode. Hoćete se kupa s njima? Da! Ajde, ali polako morate ući. Vi kak bježali jame od tebe. Igrate hvatača s njima. Dečki se i dalje ne odvajaju od patkica. Da. Šta je? Šta ti ne? Mama, može ne znam. A mi radimo ljudi. Dedim pokaži šta radimo. Mama, sad gledaj. Evo, Lijam će vam pokazati sa patkom šta radi. Šta se radi. Ajde, samo da pokažem šta rade ovi tu. Pogledajte. Ljudi, pogledajte kako će dvoje. Dedim, pokažite da smo tamo. Ajde, prvo pokažite leđa jedan drugi da vidimo. Kojima već leđa? Napišite komentare. Napišite. Malo, Filip, vodi. Nemo vodi. Malo vodiš, da. Trapez, trapez. Evo ovako, ovo su vam kocke. Ovdje se postavljaju kocke. Hoćemo kupiti ovcu. E, pišite u komentare. Koju sljedeću životinju želite da kupimo Lijamu i Tinu? Šta god vi napišete. Ne! Vepar, ovca, koza, zmija, majmun, šta god. Kravu! Kravu! Ne, ne, jahamo! Jaho bi kravu. Da! Nije, oni ono, oni. E, vidi ovog pametnjaka. Ja, zamislite da nam pone uleti u bazen. Ono to je bio pa konji znaju plivat. Ko konji plivat? Da. Bravo, konija, bak. Pišite u komentare, konji 100% znaju plivat. Kak se tvoja, ono zove patka? Gdje je patka? Ljudi, nestala li imamo ova patka? Kako nema patka? Ja znam gdje. Nije tu. Evo je. Evo je, kukuc. Sakrila se. Uzmi u ličo. Igrali smo skrivačeja i patka, tako? Aha. Patka mi se sakrila i želi igrati skrivača. Ne znam kak da zatvorim ovaj skimer. Da patka ne bi skakao, da se zbog patke da ne skačem. Pa sad patke glavne u bazenu. Evo vidi ovu, vidi ovu luđakinu. Evo mi još patke! Di si malena? Maleni. Mama, ja ću promijeniti ime. Kako ćeš se zvati? Malina. Malina? Ja ću pomijeniti. Pa to je žensko ime. Ja ću pomijeniti svoje ime. Kako ćeš se zvati? Ona će zvati Tin, ko ja. Aha, ne zove se više baka prasa nego da. Tin. Da. Tine. Okej. Okay. Pusti ju, idite na kraj bazena oba dvojica. Pa i Tin. Ja ću reći 3, 2, 1, kad ćete krenuti loviti. Vidi frizure, vidi rokeza što ima. Ajde!
mama veće zubi ne pojela. Tvoja mama veće, ha? Mama vak, ama, gle, vak, am. Kad ona tako čuna je to vak, ama, onda je gladna. Misliš da je gladna? Da, da donesem. Da, tu donesem. Da donesem. Pogledajte kako se Lijan brine za svoju patkicu. Daš, pa šta radite? Oba dvojica se odlično brine. Pa ti nju umo to. Ova ista Lijan plava. Liče imate istu zurku. Jel imate istu frizuru Lijame? Pogledajte kako je nježan. Patka sutra ide s nama na šišanje. Idemo po hranu. Ako Filip nije pojio kokoši ovaj. Evo, pogledajte. Filip. Kva svinja. Je šuo? Ja sam pojio hranu od Tinove patke. Evo, donijet ću samo da vidimo ću jest ova. Ajde ti jest. Ide je. Ne jede. Čekaj, probat ćemo i ovako dat malo. Jede. Tine, pa mora jest patkica. Idem probat dat malo hrane Lijamovoj. Gdje Lijame? Daj ovako nek proba gledat. Ja ću ti dana hrana. Pa neću ni ova. Kak se zove ono? Zaboravila sam. Je li Đurđa? Nije. Ne. Malina. Malina? Po meni sam imao u baveni. Malina. Sad se Malina zove. Lijepo je ime. Njegova se zove Tin. Neće. Ma se ne može zvati zato što je žensko. Aha. Znam, pomenite joj ime, Milica. Milica? E, to je super ime, može. Kolike oči liče ima ovo tvoje? Ha? Kolike oči ima ovo tvoje? Pa i Tinova. Ajde, primakni o kljunu. O kljunu. Ali vodu, nemoj joj glavu tiskati. Tako. Evo, ona pije, kome mitje se. Pije. Tu je nema patke. Ljudi, moće patke imati ovdje svoj bazenki. Ti je patka moja. Nema ti nove patke, ljudi. Kukuc, pokrio si ju, vidjela sam te. Nemo, ljubavi, vruće je možda, nek se suši vamo. Joj! Utekla. Kako je? Dobro je. Skočila na glavu, a? Da. Pici, pici. Mene sve peče sad. Mene gusta peče. Alo, šta radiš ti gore? Ko ti dao? Ko ti, kog ti pitao? Nije pa... Jesi čuo, nemoj da nalijamo u patku skočiš. Pogledaj ti kako je slatka mala patka. Vi koliki vratimo? Ko noj. Ko moj? Vratio je ko noj. Znaš li da je to noj sad? Pa možda je noj, ko zna što smo je tata kupili. Evo stavit ću ih tu zajedno, nek se druže. Da. Jo, ona svjestila se ova. Ide Ličo skakat. Ljudi, ako mi neko... Jel se sjećate u onom videu koji je ovo? Da ti skoči u dasku, jel se ti sjećaš, mama? Sjeća se. Pogledaj mi patku kak je puljava. Nema veze, pusti. Pogledaj druge strane. Od hrane. Šta onda vrati? Ne znam. Lepti. I šta kažete, dečki, kakvi su vam novi petovi? Meni su baš dobro. Idete sad spavati s njima? Uh-huh. Ljudi, napišite vi u komentare kako vam se sviđa. Kako se rekla se ova zove? Promijenio sam dva put ime. Ne možeš ju tako stalno. E, moj ovo je baka prase, smo rekli. Ne, nije.
više. A nije više? Ja se zove Tin, ko ja. U, bogati. A tvoja? Moja se zove Malina. Malina, prekrasno ime. Ništa ljudi, pišite u komentare kako se vama sviđaju patkice. Vi sjedete spavati s patkicama? Mhm. Jao, kako tata, slatko. Tata, pove lupice ovdje. Da, to nije nos, zadiše. Tu diše. A tata, znaš da moja patka ima zube? Stvarno? Da. Moja. Uuu, nema da te čopi. Ništa, ajde, idite onda spavati s patkicama. A moja će tu spavati. Pogledaj kako je Tinova debela. Da, muški je Tinova. Pogledaj kak je moj mršav, ko ja. Pa da, to je mala curica. Onda si na meni spavat. Ništa, dečki se idu spavat. Lijama, šta se kaže za kraj videa? Ljudi, a vi bacite taj like i subscribe. Bacite taj like i subscribe. Dobit ćete ovakvu patkicu ko ja i Tin. Gang, gang. Don't forget to subscribe, okay?